današnjem videu hoću da pričam, sad to su neki pojmovi eto koje sam ja čuo i eto jedan koji sam ja dodao, stara škola i nova škola u šoferaju, to jest među vozačima kamiona. Stara škola, ima ljudi tu koji su jako dobri, ali nekako mislim da možda čak i većina starijih kolega naginje ka tome da mlađi ništa ne znaju, da mlađi neće ništa da nauče, da su glupi, da bez tehnologije ne bi mogli da žive, znači katastrofa. Onda imamo te mlađe vozače koji isto tako smatraju da su ovi stariji vozači poprilično priglupi, da ne znaju da se snađu na običnom telefonu, da Google mape ne znaju ni šta je, nego i dalje furaju one karte na papiru, atlase. I sad tu uvek dolazi po tim Facebook grupama i ovako kad je tu više vozača kamiona zajedno u nekoj kafani, dolazi do tih rasprava kad je šta kako bilo bolje, kako su oni učili zanat, kako mlađi uče zanat. Ja sad tu negdje na sredini, nisam ni stari vozač ni mladi vozač. Inače ta moja generacija je bukvalno generacija koja je živjela i bez tehnologije i sa tehnologijom. Tako da smo mi naviknuti na sve, za nas nema problema. Problem kod starijih vozača što pojedini stvarno slabo barataju tehnologijom. I sad to možda nekome deluje smiješno, ali mnogi ne znaju da pošalju mail. To oko Vivera ih smara, Google mape ih isto smaraju. I tako te stvari. Ali opet, ja kažem, većina starih vozača kao opširno da drži telefon u ruci kad god sedi u kamionu ti prođeš, ali ne samo oni, nego bukvalno 99% vozača ti prođeš pred njega, nećeš ga vidjeti da čita knjigu ili nešto da radi korisno za sebe, nego je uhvatio telefon i pilje tu telefon. I sam sam takav, trudim se, izbegavam, pokušavam, ali bukvalno se desi da uzmem ovako, gledam u telefon i 3 sata ovako, nestadoše 3 sata. Protiv toga stvarno treba boriti, ali to treba svako za sebe da se bori, ne mogu se ja boriti za drugoga. Ja možda samo mogu da mu kažem, eto da to ne treba tako, ali onda imamo tu tu opasnost da ću ja njega uvrediti, pa da će on mene uvrediti, pa može doći do svega ako se počnemo vređati međusobno. Ali dobro, o tom potom nećemo to da radimo, to je glupo. Mislim, i jeste i nije glupo taj fizički obračun, i jeste i nije. Po meni, ako je sve fair i kako treba, onda nije toliko glupo, jer jednostavno ne možemo kao civilizovani normalni ljudi da rešimo neki problem, onda se lepo pošibamo ko ljudi i na kraju svako svoje trpi, a ne onda zovemo policiju da policija rešava naš problem. Šta smo se šibali ako će policija rešavati naš problem? Nije bilo poente ni na početku. Ali, nećemo vas šibati, idemo sad normalno da pričamo. Znači, stara škola, nova škola. Kad god neki stariji vozač priča, glavna stvar, da je vozio Rabu, da je vozio FAP-a, da je proputovao Rusiju i Evropu samo sa kartom, i to u FAP-u ili u Rabi. Da niko nije vozač ko ne zna da šalta šaltač, manuelni menjač, da to niko nije vozač i da niko nije vozač ko nije seo u Rabu, ko nije seo u FAP-a i popeo ga uz Romaniju i spustio ga niz Romaniju, niko nije vozač. I svi su u fazonu, znaš, ako sutra Rusi ukinu GPS signal, nešto naprave, neku zajebanciju, svi
svi mlađi šoferi će ostati tu gdje su se tek, neće znati kako da se vrati kuće. Opet, novi vozači. Znam po sebi. Prvo ide taj prvi period gdje si jako uplašen. Neko se prilagodi dobro, neko se ne prilagodi dobro, neko manje greši na početku, neko više greši na početku, ali kasnije manje greši, sve tako. Uglavnom greške su opet sastavni deo svog tog saznanja o životu, o smislu svega, o poslu. Moraš grešiti, ne treba često grešiti, treba voditi računa da uopšte ne pogrešiš, ali svaku grešku treba vidjeti kao priliku da naučiš nešto iz te tvoje greške. Jer ako si napravio grešku i iz nje nikad ništa nisi naučio, onda je sve to promašena stvar. Znači, mladi vozači. Prvo ide taj period kad si uplašen, vodiš računa, obe ruke na volan, znoje se dlanovi. U prvom momentu se zvone kako zvoni. U prvom momentu se dlanovi znoje kad god sedneš u kamion. I onda prođe neko vreme, ti voziš i onda se znoje dlanovi samo u opasnim situacijama. Mislim opasnih, gdje je negdje uzano, gdje nisi siguran šta ćeš, kako ćeš, ne znam, loš puta, ti ga počero 90, pa ono, kolo trazi, levo, desno, lomi, katastrofa. Posle toga ide period, ja sam sveznajući majstor, sve znam, dođite da vam ispričam kako ja to sve znam, dođite da vas podučim. I imao sam i ja taj period, ali mislim da sam na vrijeme uvideo šta se dešava, pa sam sam sebe nekako uspio da postavim sebi granicu da ne radim te stvari. Da ne objašnjavam nešto ljudima, da ne objašnjavam ljudima neke stvari koje oni znaju bolje od mene. Ali dobro, sve to prođe. I onda nastupa posle toga onaj deo kad ti shvataš kakav si kreten bio juče. Mislim kreten, ajde gluposti, tako da se izrazim. Ali koliko nisi znao juče, koliko nisi znao prekuče, a tek koliko nisi znao prošle godine. Kad dođeš do tog saznanja, znači na dobrom si putu da postaneš pravi vozač kamiona. Ali ja negde imam ovu imam misao da stariji vozači su prosto zaboravili kako je biti početnik, kako je biti nov vozač. Negde su to smetnuli sa uma. Jednostavno, kao i svi mi, odrastamo i sve to super, ali zaboravljamo kako je biti dete. I onda kad dođu naša deca, onda smo, znaš, prema njima smo jako strogi, a mi sami smo možda radili jako loše stvari. Mislim, jako loše, isto loše stvari. Sve to neka dečija igra, sve to deo odrastanja, nestašluci, poznavanje, sveta oko sebe. Čini mi se da nekako stariji vozači to zaboravljaju. Znači, glavna priča je kad dođeš i ti kad mu se usprotiviš, jer danas je tako vrijeme, pa druže, ne možeš me gaziti, ako sam ja juče počeo da vozim kamion, pa ne možeš me gaziti. Znaš, ne dam da me gaziš. Znači, bukvalno ne dam da me gaziš. Zašto bi me gazio, čovječe? Znači, ja sam ljudsko biće. Znači, objasni mi lepo, jer ja sam slušao priče gdje su se ljudi pre zaista iživljavali na početnicima, na ljudima koji su učili. I sad ti on dođe i kaže, znaš, kao ja bih tebe poslao, stariji vozači, ja bih tebe poslao u garažu, da 2 godine šarafaš po garaži nešto, i to kao da radiš džabe. Druže, neće danas niko da radi džabe. Ja prvi neću da radim džabe. Ne pada mi na pamet da bi radio džabe. Znaš, kao, ne znaš da popraviš ovo, ne znaš da popraviš ono. I ono što ne znam, naučit ću. Ne treba 2 godine da naučim, da zamenim jastuk ili, ne znam, da zamenim crevo, da stavim brzu spojku.
Znaš, dovoljno jednom da mi pokažeš i naučit ću. Ako moraš da mi pokazuješ više puta, znači nije to posao za mene. Znači, to bukvalno nije posao za mene. To mora doći majstor da odradi. Ja se trudim da sve što mogu ja da odradim, da ne zovemo majstore, da ne zovemo ovog onoga, da odradim ja. Ali nešto što ne znam, ne znam. Naprimjer, uspeo sam nekako sam da vratim, da stavim novi kaiš na Mercedesu. To je MP4, 2016. godište, uspeo sam da vratim kaiš. Nekako sam uspeo. Još ovi nisu mogli da mi nađu nigde sliku kako to ide. A ja se ne razumem u mehaniku. Ja nemam ni predstavu kako bi to trebalo da ide preko rolera tamo. Pa na vodenu pumpu, pa na ovo, na ono. Ne znam ja, ne znam kako to ide. Nemam predstavu o tome, nego sam ja čačkao po internetu i našao sam to. Našao sam to i napravio sam. Napravio sam ga onda u Finskoj, šta ću? Potrudio sam se. I nešto mi je to kao i priznato i plaćeno. A mogli su to malo i da podebljaju, jer je majstor tražio jedno 20 puta više para da dođe da to napravi. Ali nebitno. I znaš, tako u fazonu kao ne znate ništa ovo ono. Naprimjer, šta je jako isto, ono potpuno po meni, potpuno nenormalna stvar. Kad sam čuo da čovjek da kaže, a kaže šta kaže ovi novi vozači, samo stave naočare za sunce i kao, ja u životu nisam stavio naočare za sunce. Duže zato što nisi normalan. Naočare za sunce jesu i deo mode, svakako da jesu, ali su naočare za sunce da zaštite tvoje oči, zaštite tvoj vid, jer sunce je jako, a ti sad, meni se hoće desiti glavobolja ako nemam naočare za sunce. A i ostalom šta ako se stave naočare za sunce? Šta? Ne razumijem. Dalja stvar, da, svi se ponose time, ti stariji vozači, ponose se time da svi imaju i dalje karte u ovom, kako se zove, u kamionu, pa ne znam, Atlas iz Nemačke, Italije, Rusije, ne znam ni ja čega. I glavna stvar kaže, ja bez toga ne idem na put. Okej, znaš, nije sporno. Ja iskreno nemam ni jednu kartu na papiru u kamionu. I ne vidim razloga trenutno da je imam. Jer ovo sve što mi radimo, verujem da se mogu lako snaći, da se vratim kući, znači pa pitaću nekoga. Znači, ako ne mogu da zapamtim 50 gradova kroz koje sam prošao i kud treba da prođem, onda džabe sve. Tako da koristim Google mape, navigaciju nemam, u stvari imam, ali ne znam gde mi je. Koristim Google mape, pošto ovo su uglavnom isti su putevi gdje mi vozimo, ima malo nekih negde izmena, ali uglavnom je sve to isto. Tako da koristim Google mape koje su najbolja stvar, zato što se ažuriraju svakodnevno i ti stalno imaš najnovije puteve gdje su napravljeni. Imaš opciju da uključiš uživo praćenje saobraćaja, tako da znaš, ja nisam video ovu gužu jer nisam ni gledao, ali ovu gužu sam dole video, znači to je ona crvena linija, kad je crvena linija znači da je naprijed neko dešavanje. Po meni Google mape treba svi da koriste, da se manu ti karti i toga. I u slučaju da padne GPS, znači da se izgubi signal, ja smatram da se svako od svugde može vratiti samo prateći znakove. Znači, samo prateći znakove moraš na Bosni gde je lupan Srbija, Bosna, Hrvatska, da si ne znam gde je otišao. Znači, da si ne znam gde je otišao. Znači, krećeš se glavnim rutama i to je to. Ne ideš nigde, ne obilaziš ništa, ideš glavnim rutama i tako si lagan. I naravno, nisam nikad vozio FAP-a, nisam nikad vozio Rabu, neću nikad ni voziti, najvjerovatnije. Volio bi da probam, čisto ono iz radoznalosti, ali čemu sad to? Čemu sad vraćanje na te priče, FAP, Raba,
ne znam, karte, pa kao kako smo mi učili da budemo šoferi. To vrijeme je prošlo. To vrijeme je prošlo, davno prošlo. Neka nova su vremena došla. Da li su bolja? Ja mislim da jesu. Radimo više, svakako da radimo više danas nego što se tad radilo, ali radilo se i tad. Ali tad se manje imalo. Baš se manje imalo. Tako da, nemam pojma. Ali to je jednostavno neka evolucija čovečanstva, nešto što ide naprijed, tako da ne možeš ti tu sad ništa mnogo da filozofiraš od toga. Znaš, ako ćemo tako, ajde da svi vratimo na volovska kola, zakačemo par volova i danas idemo, vučemo, ne znam, 100 kila brašna gore negdje u neko selo i treba nam 3 dana da to uradimo, a ne dobijemo ništa, dobijemo kilogram brašna. I dobijemo hranu za volove i za nas, i to je to, znači, glupo je poricati tehnologiju i sve ove novine u kamionima koje su tu da nam olakšaju. Da, ima tu stvari koje i otežavaju, svakako da ima tih stvari koje otežavaju, ali ima mnogo stvari koje baš debelo olakšavaju vozaču da sve to bude kako treba. Da se ti osjećaš da sjediš udobnije, da je krevet dobar, nekako da ti bude udobno. Znaš, kaže, džaba ti je sve to kad nisi kući. Pa znam, nisi kući, ni moj ćaća nije bio kući, a nije vozio kamion. Mnogi ljudi nisu bili kući pa nisu vozili kamion. A znam mnogi ljudi koji su kući dan danas, koji su svako večer svojom porodicom, ali kao da nisu. Oni nisu prisutni, oni dođu uveče, upale televizor i taj televizor je do spavanja, deci daj Bože da se jave i onda ujutro opet na posao. Tako da u principu ja provodim kvalitetnije vreme sa mojom porodicom nego oni koji su svaki dan kući. Šta sam još tu hteo da dodam? Znači, u principu, kažem, taj sukob svakako generacija postoji kao i bilo gde. Jer nove generacije teže novim, lakšim načinima da urade posao, da sve bude komfornije, udobnije. Sad imam osjećaj da i starije generacije isto teže tome, ali se jednostavno plaše se nečega, plaše se te novine, na šta će to da izađe. Tako da, ne znam. Sad, što se tiče mlađih vozača, često jako osuđuju starije vozače koji ne znaju da koriste, ne znam, mape ili, ne znam, Viber. Mada ne vjerujem da ima ti koji ne koriste Viber. Možda ima, ali možda jako mali broj. Ali koji generalno ne koriste internet ni za šta pametno, koji ne koriste neke stvari koje su nam date kada bi olakšale posao, ne koriste na pravi način. I ne znači da treba sad i da osuđujemo te starije kolege. Daj da probamo da ih naučimo. Znaš, kao ne uči se stari konj, pa znaš moraš pomoći kolegi. Nema priče. Tako da, u principu, ne postoji nešto kao generalno, ne znam, stariji šoferi su jako loši kao ljudi, na to mislim. Ili kao mlađi su šoferi isto bagra, ni to apsolutno ne postoji. Postoji samo deo loših ljudi i među starijim i među mlađim vozačima kamiona, koji je jednostavno takav, on je loš i to ti ne možeš promeniti. On se mora sam promeniti, ti možda utičeš svojim primjerom da bi se on promenio na bolje, ali generalno da uzmemo bilo koju grupu ljudi, šta god radili, ne znam, policajci, sudije, konobari, svugde ima dobrih i loših ljudi. Sad, jako je bitno da nikoga ne generalizuje, nego uvijek treba se truditi da pomognemo drugim ljudima, drugim kolegama. Ja se iskreno nadam da sam uspeo u tome, da pomognem i starijima i mlađima i mimo toga ne stidim se da pitam za pomoć. Ni mlađe, ni starije kolege.
što starije kolege ponekad, kao glupo im je, kao baš im je glupo da pitaju nekog mlađeg za savjet ili za neku pomoć. Ja uopšte nemam taj problem. Jednostavno nešto nisam radio, negde nisam bio, ne znam kako to funkcioniše, sve ću ja to naći sam, nije to sporno. Ali zašto bi ja lutao kad mogu da pitam nekog da mi sve to objasni? Znači, pouka priče, na kraju svega ovoga, pouka priče je samo treba biti čovek i nije ni teško čak biti čovek. Mnogo je teže biti nečovek nego biti čovek. Treba biti čovek, truditi se u skladu sa mogućnostima, sa znanjem da nekom pomogneš i naravno nikako ne odmoći čoveku, potvoriti mu nogu da padne ili tako nešto. Tako da, mislim, nema smisla napadati na neki stav mlađeg, starijeg, stare škole, nove škole, napadati tvrdokorno na neki stava da prethodno nisi još razmislio o tome. Znaš, moraš malo razmisliti o bilo čemu, jer bukvalno ništa nije samo crno i samo bijelo, nego je sve nekako šareno. Za ovaj videoklip je dosta. Što se tiče toga da li postoji jaz generacijski među mlađih i starijih šofera, kako to funkcioniše, možete ostaviti svoje iskustvo dole u komentarima. Ja sam mogu da kažem da sam upoznao mnogo i starijih od mene i mlađih od mene koji su bili jako dobre kolege, jako divni ljudi koji su mi pomogli i više nego što sam tražio i koji su mi pomogli čak i onda kada ja nisam tražio pomoć. Ali nažalost upoznao sam i sad, pa dobro, možda mali broj ili možda čak i ne tako mali broj kolega koji su spremne da te prodaju, da te ostave, da jednostavno odu svojim putem ne mareći šta će se s tobom desiti. Ali dobro, o tom potom ja se trudim da nikome ne pamtim zlo. U stvari ne da ne pamtim, nego jednostavno da oprostim, da me ne dotakne to njihovo zlo. Da što manje utiče na mene, svakako utiče, ali eto, da što manje utiče na mene. Ljudi, budite mi dobri, znači to je to, ovim završavamo klip, a mi se vidimo nekom drugom prilikom.